Život Diane Spencer posle veritbe sa princom Charlesom i dan danas je inspiracija ljudima koji se bave izučavanjem raznih društvenih pojava. Ja mislim da ni sama Diana nije bila svesna šta je sve čeka u životu. Onog trenutka kada je postala zvanično verenica princa Charlesa, služba bezbednosti donela je procenu da Diana više ne može živjeti sa svojim cimerkama, već da mora da živi u sklopu neke od rezidencija koje su bile u posjedu kraljevske porodice. I oni su procenili da je za tu priliku najbolja rezidencija kraljice majke u Londonu koja se zove Clarence House. Diana je odmah po dolasku u ovu rezidenciju shvatila da je njena baka, Lady Fermoy, bila u pravu kada joj je rekla: sine, ti ne možeš ni shvatiti kakav se život vodi u sklopu kraljevske porodice, da je njihov pojam života, a i smisao za humor, sasvim različit od našeg i ja bih te molila da daš sve od sebe da se uklopiš u njihov način života. Ili ćete ta velika razlika i jaz između njihovog načina razmišljanja i tvog povući u ponor ludila. A šta je zapravo njena baka želela da kaže? Ona je pravilno procenila da se porodica Spencer, koja je čak i starija od porodice Windsor, u mnogome razlikuje od onoga što Windsorovi smatraju za pristojno ponašanje. Naime, svi Spenceri, pošto su uglavnom bili riđokosi, bili su i vatreni kao njihova kosa i imali su žestok temperament. A taj žestoki temperament je podrazumevao da se oni žestoko svađaju između sebe, da se čak i potuku, ali na kraju krajeva i da se vole. A Windsorovi, sa druge strane, bili su veoma hladni, poslovni i strogo su se držali onih načela što je podrazumevalo ponašanje za jednog pripadnika dinastije. Oni su zapravo smatrali da ih je sam Bog postavio na to mesto gde jesu i da su oni u stvari neki Božji namesnici i posrednici između Boga i svojih podanika. Svaki engleski monarh, sve do početka 21. veka, ujedno je bio i vrhovni sveštenik Anglikanske crkve. I ovde imamo, znači, dve porodice koje su apsolutna suprotnost. Jedni su skloni pokazivanju emocija i kad treba i kad ne treba, dok ovi drugi ne pokazuju emocije čak ni kad treba. Što bi se ono reklo, hladni ko led. Svi se sećamo događaja kada je pukla brana sa jalovinom iz rudnika i kada se obrušila na taj grad u kome je stradalo puno ljudi, a najviše dece. Engleska kraljica je bila tako, kako bih rekao, službena, da nije pokazala nikakve emocije niti reakciju na taj događaj. I u narodu je počeo da se javlja bes prema njoj i prema njenoj hladnoći upravo zbog tog događaja. Čak su je neki prozvali aberdinskom vešticom. I ona nije imala kud i morala je da ode u Aberdeen, gde je sa sobom ponela i biber sprej, da bi na kraju pustila suzu. Jer je smatrala da će ta suza umanjiti gnev prema kraljevskoj porodici. I to je jedna od najstrože čuvanih službenih tajni engleske obaveštajne službe, zvana biber suza. I naravno, ta ista kraljica je smatrala da je apsolutno neprimereno da buduća princeza dinastije Windsor živi sa nekim cimerkama u nekom stanu, bez obzira da li je to elitni kvart Londona ili recimo Peckham. Na kraju krajeva, verenici kraljevske porodice je i mesto u palati. I smatram da je tu kraljica po tom pitanju bila u pravu.
Međutim, od prvog trenutka Dajana je videla da tu nešto ne štima. Ona je očekivala da će kraljica majka, recimo, da joj objasni kako treba da se ophodi sa ovim ili onim, da će dobiti učiteljicu koja će je uputiti u neka damska ponašanja, da bi se tačno znalo u kojoj ruci treba da drži svoju tašnicu kada prolazi kraljica, da tačno zna kada treba da ustane od stola, kada treba da pozdravi svog svekra, princa Filipa i tome slično. Međutim, nju je dočekao običan lakej i posluga, odveli su je do njene spavaće sobe i kada je ušla, prvo što je primetila, ogroman krevet, znači u kome mogu da spavaju 10 ljudi, i na sredini tog kreveta bila je velika koverta sa pečatom od crvenog voska, što je nju jako zbunilo. Onda je ona uzela tu kovertu, mislila je sigurno da je to neko uputstvo za ponašanje, i ona je polomila onaj pečat, izvadila je pismo i unutra je napisano: poštovana i draga Dajana, drago mi je da ste se vi i Charles verili, apsolutno sam srećna zbog toga i iskoristit ću priliku sada da kada njegovo veličanstvo ode na petonedeljnu turneju po Australiji i Novom Zelandu, da vas pozovem na jedan ručak, da bismo se bolje upoznale nas dve, i dole je pisalo: sa poštovanjem, gospođa Camilla Parker Bowles. Znači, ona je znala o kojoj je gospođi reč, ali tada u tom trenutku nije mogla ni da pretpostavi koju je zapravo težinu to pismo imalo. A što se tiče vereničkog prstena, i on je na jedan čudan način kupljen. Zapravo, pozvali su kraljevskog draguljara da donese najbolje primjerke vereničkih prstenova koje kraljevska porodica ima i koji se zapravo prenose sa kolena na koleno. I onda, kako sama Dajana kaže, draguljar je doneo tu blindiranu aktovku punu nakita i onda su oni svi tu skupa birali prsten i Dajana je učestvovala u tom odabiru prstena i odabrala je, znači, jedan prelepi prsten sa plavim dijamantom. Izbor je super. Za ono vreme jako skup prsten. Plaćen je 37.500 funti sterlinga. I taj prsten je lično platila kraljica Elizabeta u kešu i rekla je svojoj budućoj snaji da ga od sada mora nositi na domalom prstu leve ruke do venčanja, a posle toga kako se bude dogovorila sa svojim suprugom. I naravno, princeza Dajana je to i poštovala. Odmah posle odabira tog prstena, BBC je organizovao intervju sa Charlesom i Dajanom. To je legendarni intervju i sada ćemo vidjeti kako je to izgledalo i ko je šta rekao. Ja sam oduševljen što je bila dovoljno hrabra da me prihvati. I pretpostavljam da ste zaljubljeni. Naravno. Šta god da ljubav znači. Da. Shvatite to kako želite. Očigledno znači dvoje srećnih ljudi. Kao što vidite. Od nas sve čestitke. Hvala vam, jako ste ljubazni. Charles je rekao šta god da ljubav znači i ostao je upamćen njen pogled i njena reakcija na tu rečenicu. Dajani je to odmah nekako odzvanjalo kao neki signal nekog upozorenja i delovalo joj je dosta čudno. Mene su vas pitali u stilu da kad se verite za nekoga, to znači da ga volite. I ono što je najčudnije je da smo imali taj odvratni intervju onog dana kada smo objavili našu veritbu. I taj smešni čovjek iz ITN-a je rekao: jeste li zaljubljeni? I ja sam pomislila kakvo glupo pitanje. Pa sam rekla da, naravno da jesmo. U maniru nekakve debele izviđačice kakva sam bila. I Charles se okrenuo i rekao šta god da ljubav znači. I to me potpuno oborilo. Pomislila sam kakvo čudno pitanje. Mislim, kakav čudan odgovor. Bože, apsolutno me je traumatizovao.
Odmah posle veritbe dobila je jednu modistkinju koja je trebala da se bavi njenim stylingom. I odmah joj je ta gospođa rekla: Lady, vi niste više devojka iz neke londonske četvrti koja može da funkcioniše sa 3 para farmerki i sa jednom haljinom, a ostatak garderobe razmenjuje sa svojim cimerkama, što i jeste bilo upravo tako, jer su sve otprilike bile iste visine. Lady Di je bila visoka 178 cm, upravo kao i princ Charles. I sada, ta modistkinja je preporučila neke modne kreatore koji će se baviti stylingom buduće princeze. I naravno, princeza je birala po svom izboru ovaj ili onaj model haljine koju bi htela da nosi i stilisti i kreatori koji su se bavili njenim stylingom objasnili su joj da svaki član kraljevske porodice, a i budući, mora da nosi isključivo garderobu i obuću koja je proizvedena u Velikoj Britaniji. Znači, nema ništa iz uvoza. A ako joj se sviđa neki model, recimo iz časopisa Vogue, oni će to prekopirati na najoriginalniji način. I ja pozdravljam ovaj način razmišljanja, a i naš najbolji predsjednik je nosio isključivo odela i šešire, a i obuću proizvedenu u Jugoslaviji, a po izgledu najsavremenije mode i sveta. I za njeno prvo pojavljivanje u javnosti, Emanuels je napravio jednu haljinu po njenom izboru, koja je bila onako za to vreme baš slobodno izdanje, pogotovo kada se radi o visokom društvu u Engleskoj. Zapravo ta haljina je bila od prelepe crne svile i imala je jako dubok dekolte, koji je faktički prkosio gravitaciji. Ona je u tom periodu još uvek bila onako malo buckastija devojka i imala je prilično bujne grudi. I kada se ona onako skockala u toj prelepoj crnoj haljini i kada je otrčala do radnog kabineta svog budućeg supruga, odnosno princa Charlesa, da bi mu pokazala haljinu u kojoj će biti te večeri, on je bio zaprepašćen. Rekao je: molim te, kako to izgledaš? A onda je ona rekla: šta, u čemu je problem? Kaže: obukla si crnu boju, a crna boja se nosi samo u žalosti. Pa kaže: dragi, ja još uvek nisam zvanično član porodice. Smatram da devojke u mojim godinama upravo treba da izlaze u ovakvim haljinama, jer je crna boja zapravo najotmenija boja za te godine. I njih dvoje su se pojavili na tom događaju i kada je izlazila iz automobila, kada se onako sagnula da bi podigla haljinu kako je ne bi nagazila, njoj su malte ne grudi ispale. I novinari su onako nagrnuli kao nikad dotad. Kao da je sleteo leteći tanjir. To je upravo bila takva senzacija u Londonu. A tek kada je nogom stupila u dvoranu gde se održavao taj humanitarni bal, nastao je pravi haos. Svi su bili zabezeknuti i svi su buljili u pravcu njenog poprsja. A stari lordovi su stavljali lornjon da bi bolje osmotrili devojku za koju nisu mogli da veruju da je uopšte vide i da je to buduća princeza dinastije Windsor. Naravno, tu je bila i čuvena Grace Kelly, zapravo kneginja od Monaka. I kada ju je Diana ugledala, prosto nije mogla da veruje da je vidi. Zato što je ona nju do tada samo poznavala sa bioskopskog platna i sa TV ekrana. I nju je zapazila isto Grace i primetila je da se Diana baš najbolje ne snalazi sa novinarima i objasnila nju je neke stvari kako treba da se ponaša
i da bude zapravo hladnokrvna. Dajana je njoj otvorila dušu i rekla je, eto, udaje se za princa koga najviše voli, ali da osjeća da nešto tu ne štima i da se dešava puno čudnih stvari oko nje. Grace je njoj rekla, ti imaš princa koga si tražila, on ima nevestu kakvu je hteo, dinastija je zadovoljna, a svet ima senzaciju. Prema tome, ponašaj se kao zvezda, jer ili će od tebe napraviti božanstvo ili krpu, a ti na sve ličiš, samo ne na krpu. Nakon tog prijema počela je priprema za prinčev odlazak za Australiju i Okeaniju, Novi Zeland i još neka ostrva na Pacifiku. Trebao je da bude odsutan celih 5 nedelja. Rekao je Dajani da ona pozove svoju majku koja će joj davati instrukcije kako da se pripreme za venčanje i naravno ona je rekla svom voljenom Charlesu da će tako i uraditi. Onda je on išao onako iz sobe u sobu i rekao je, kaže, u zadnje vreme sam nešto toliko rasejan da prosto ne znam gde sam stavio kolonsku vodu, u kom kupatilu. U tom trenutku Dajana se setila da je u donjem delu palate u jednom od kupatila videla upravo tu kolonsku vodu i sišla je da bi donela svom suprugu da je stavi posle brijanja, jer je znala da obožava upravo taj miris. I vraćajući se iz kupatila i noseći tu kolonsku vodu u ruci, stala je ispred vrata jer je bila iznenađena zato što čuje telefonski razgovor svog supruga sa nekim. Oni kraljevi ko kraljevi imali su telefone i u špajzu, a možda i u samim grobnicama tamo kada preminu gde se sahrane, možda i tamo imaju neki telefon, eto da se nađe za svaki slučaj. Ko zna, mislim, šta sve i gde imaju. I pretpostavila je da se radi o nekoj ženi. A zašto? Prvo, po blagom tonu razgovora, a onda kada je stala do vrata i počela je, znači, bolje da sluša tok razgovora, čula je kraj gde princ kaže nekoj osobi: Veruj mi, šta god da se desi, volit ću te do kraja života. I u tom trenutku Dajana je prvo pomislila da razbije onu kolonsku vodu. Onda je mislila da upadne tamo i da razbije i telefon i Charlesa. Čak je jednom priznala da je tog dana razmišljala da sebi iseče vene. Ali ta njena prevelika ljubav prema Charlesu potajno joj je govorila, ma možda razgovara sa majkom, sa babom, možda razgovara upravo sa svojom sestrom Anom, koja je isto imala puno ljubavnih problema, pa možda je sada teši zbog nečega. I onda je odlučila da se vrati i da u onom kupatilu, na onom istom mestu gde ga je i našla, ostavi taj isti parfem, zapravo kolonsku vodu. I to je i uradila. Međutim, došao je novi dan, opet je zazvonio telefon i javila se Dajana. Ne u kupatilu, nego naravno u dnevnom boravku. Sa druge strane žice bila je Camilla Parker Bowles i rekla je upravo ovako: Dobar dan, dušo. Htela bih da čujem njegovo veličanstvo princa Charlesa, kako bih mu poželela srećan put za Australiju, jer će biti dugo odsutan. U tom trenutku nešto je preseklo po stomaku Dajanu i ona je posumnjala da možda nije Charles juče razgovarao upravo sa ovom gospođom. Ali da je juče razgovarao sa njom i da se oprostio na onaj način: voleću te do kraja života, šta god da se desi, ne bi ona sada ponovo zvala da bi mu poželjela srećan put. I smatrala je da se ipak ne radi o njoj. I rekla je: ljubavi, imaš telefonski poziv, gospođa Bowles je na vezi. I on je prišao, rekao je da, onako smeškao se,
klimao je glavom. U jednom trenutku Dajana je pomislila da je najbolje da ostane tu pored njega, ali je ipak odlučila da izađe. Izašla je i to ni manje ni više, nego je izašla iz same palate i počela je da šeta vrtom. U jednom trenutku je srela i jednog vrtlara i na njegovo pitanje zašto je njeno veličanstvo tužno, ona je rekla da je nesrećna. Pogledao je u zemlju i njegovo klimanje glavom kao da joj je nagovestilo: ne znaš ti šta te tek čeka i gde si došla. Naravno, vrtlar je nastavio da radi svoj posao. Ona je nastavila da šeta. Kasnije, u toku ručka, princ je rekao da mora da ode do jednog svog prijatelja kako bi uzeo omiljeni štap za pecanje, jer mu je tamo ostao posle zadnjeg boravka u Škotskoj, i on je naravno sa svojim obezbeđenjem otišao da bi uzeo taj štap za pecanje, što je njoj bilo malo čudno. Logičnije je bilo da on pozove prijatelje i da kaže: putujem, onaj moj štap koji sam zaboravio, molim te donesi mi, znaš da obožavam da pecam jegulje na Novom Zelandu. On je otišao, znači, do svog prijatelja, a ona je pozvala svoju majku. I majka ko majka odmah je primetila da je Dajana tužna. I rekla je: mama, razmišljam da sutra ne idem na aerodrom da otpratim Charlesa. Kaže: ni slučajno da to nisi pomislila, ti moraš biti tamo i moraš da otpratiš svog budućeg supruga, jer sve novine će pisati da si veštica. A onda je ona rekla: ako budem išla, onda ću obući kompletno sve u crnoj boji. A majka joj je rekla: ni slučajno da to nisi uradila. Od šešira do cipela i sve na tebi mora biti u crvenoj boji, jer crvena boja je boja sreće. Svi će to protumačiti da mu želiš srećan put i srećan povratak. I Dajana je poslušala svoju majku. Sutradan na aerodromu ona je bila kompletno obučena u crvenoj boji i plakala je. Toliko je plakala da su to preneli svi svetski mediji. I svi su počeli od tog trenutka da je obožavaju, jer su verovali da je Dajana plakala što njen voljeni odlazi i neće ga videti narednih 5 nedelja. Međutim, Dajana je u svom srcu imala nekih drugih problema i drugu patnju. Ona je znala da pored nje postoji sada sigurno i neka druga žena koju princ voli. I zato je plakala. Nekoliko dana kasnije ona je opet dobila ovog puta telefonski poziv od gospođe Camille Parker Bowles, koja ju je podsetila da bi htela da vidi njen verenički prsten i da zajedno ručaju u jednom ekskluzivnom londonskom restoranu. I ona je otišla na taj ručak sa gospođom Parker Bowles i nju je iznenadila hladnokrvnost ove žene, koja je imala baš aristokratsko ponašanje, postavljala je čudna pitanja, kao da sve zna šta zapravo muči Dajanu i kao da je njoj neko govorio šta se zapravo dešava između nje i Charlesa. U jednom trenutku ona je pitala Dajanu da li voli da ide u lov. Ona je rekla: ne, ja lov ne volim, a ne volim ni da jašem konja. Primetila je čudan smešak na Kamilinom licu. A Kamila se zapravo nasmešila ne zato što Dajana ne jaše zbog svoje eventualne trudnoće, nego je sada bila sigurna da Dajana ne jaše jer ima fobiju iz detinjstva, jer za nju je zapravo lov bio glavna priča da bi se ona na nekom od njih susrela sa princem. Setila se i prstena i rekla je: molim te da pogledam bolje prsten, sviđa mi se. A onda je Dajana onako još uvek
sva naivna, rekla, pa to je boja mojih očiju. I onda ju je Kamila pogledala pravo u oči, međutim, iz tog pogleda Dajana je shvatila da je zapravo gleda kao zmija žabu. Kamila je njoj davala savete kako da se ona ponaša prema Charlesu. Znači, ako uradi to i to, ti treba da postupiš tako i tako. A ako se osjeća tako i tako, ti onda kaži to i to. Jer Fred upravo voli da se prema njemu tako ljudi, odnosno žene, ophode. Na pitanje o kom je Fredu reč, ona je rekla pa o Charlesu, tako ga zovu na polo utakmicama. Zar je moguće da ti to ne znaš? Dajana je shvatila u tom trenutku da ova žena mnogo bolje poznaje njenog budućeg supruga od nje same. A Kamila je shvatila da joj je Charles itekako veran i da preko puta nje sedi žena koja je mlađa i apsolutno lepša od nje, ali da nema tu energiju da joj bude prava suparnica. I bila je zadovoljna zbog toga. Samo se nasmešila i rekla je, ne znam kako je tebi ovaj ručak prijao dušo, ali meni je baš odgovarao. Šta je time htela da kaže, to samo ona zna. A taj isti ručak, samo 15 minuta posle toga, Dajana je ispovraćala. I od tog trenutka počinje njena bulimija koja je trajala do kraja njenog života. Ova devojka je smršala čitavih 15 kilograma. I svi su primetili kako se ona malte ne topi kao grudva snega na suncu. To je posebno pravilo veliki problem njenim modnim kreatorima koji su šili njenu venčanicu jer su stalno morali da je sužavaju. Odlučili smo da zadnji šav ostavimo za sam kraj, zato što smo jako sujeverni i mislim da bi donelo nesreću kad bismo je završili prerano. Jer oni su zapravo hteli da ta haljina bude venčana haljina veka, što je na kraju krajeva i bila. I niko nije znao šta Dajanu muči, u stvari nju je mučila ljubomora jer je znala da postoji neka druga žena. Zapravo, sada je već bila sigurna o kojoj je ženi reč. I bila je ubeđena da se radi o gospođi Kamili Parker Bowles. I Dajana je zbog te svoje bolesti izbegavala da jede, ali je uveče znala da se prežderava i posebno je volela da jede slatkiše i recimo sladoled. I znala je da je tog dana kuvarica pravila njen omiljeni sladoled koji se nalazi u frižideru kuhinje i negde tako oko 11 časova uveče sišla je do kuhinje, ušla je tamo u taj deo gde su ogromni frižideri, izvadila je svoj omiljeni sladoled, sela je na jednu stoličicu i počela je da jede. I tada je u kuhinju ušla glavna kuvarica sa svojom pomoćnicom i pričale su ni manje ni više nego zapravo o Dajani. Kuvarica je govorila pomoćnici, ja stvarno ne znam, draga ženo, šta više da skuvam, a da bi to jela princeza, jer šta god skuvam, njen tanjir vrate pun, ona ništa ne jede, ona jede kao ptica. Da bi pomoćnica rekla, veruj mi da to nije tako. Princeza jede uveče krišom i to obično slatkiše. I onda je glavna kuvarica rekla da to nema možda veze sa gospođom Kamilom. A ova je rekla onako, a što, kakve veze ona sad ima sa njenom ishranom? Kaže, ja mislim da ona ne može da jede na dnevnoj bazi, jer je primetila da princ osobito voli da bude u društvu gospođe Parker Bowles. I ova je rekla, da budem iskrena, možda si ti i u pravu, jer sećam se pre nekoliko meseci, kada je gospođa Kamila imala meningitis, princ je poslao veliki buket cveća, napisao je, dragoj Gladys,
želim brzo ozdravljenje, tvoj voljeni Fred. I u tom trenutku Dajani je preseo sladoled. Jedva je čekala da ove dve žene izađu iz kuhinje, koje su uzele šta im je trebalo i otišle, da bi u istu onu činiju kompletni sladoled koji je pojela povratila. To je išlo do te mere da ona više nije mogla da izdrži ovu priču. I za sve vreme dok su se obavljale pripreme za venčanje veka, da ne napominjem da su maltene svi građani Engleske kupili posebne šešire i odela za taj dan, Dajana je konstantno gubila na težini. Njena majka, koja je tu bila pozvana da joj se nađe pri ruci oko organizacije samog venčanja i pomagala joj oko spiska zvanica za venčanje, ova žena je konstantno plakala. A neki batleri su počeli već da pričaju između sebe, da ne znaju u stvari razlog njenog prisustva u palati, da li je došla da pomogne svojoj kćerki oko organizacije venčanja ili je došla da degustira sav viski koji se nalazi u podrumima palate. Naravno, maćeha Ray nije podržavala celu ovu priču, jer ona se osjećala maltene sada delom ovog kraljevskog spektakla. I pored toga što je sama kraljica zabranila dolazak njene majke spisateljice Barbare Cartland, ne zato što ne voli da čita njene romane, nego zato što nije mogla sebi da dozvoli da se neko pojavi u tako drečavim roze bojama i da možda zaseni i sam kraljičin sjaj na tom događaju koji se treba desiti u katedrali Svetog Pavla, koju je lično sam Charles izabrao za svoje i Dajanino venčanje. I dok se bližio dan venčanja i Charlesov povratak iz Australije, Dajana je bila u panici i prosto se pitala da li je napravila pravu odluku što je rešila da postane deo kraljevske porodice. Ili je možda ipak trebala da pronađe nekog osrednjeg ambasadora. I njoj se činilo da je to previše nekako sve fake, da je to sve nekako upakovano kao da se radi o nekoj pozorišnoj predstavi i da ona jednostavno nema tu šta da traži. Međutim, kada je obavila razgovor sa svojom bivšom cimerkom, ona joj je rekla: Dajana, ti moraš postati deo porodice i moraš prihvatiti pravila njihovog načina razmišljanja i života. Ti si sada predstavnik jedne dinastije i ti si institucija koju ja moram poštovati. Ti si za mene lady. I uz blagi naklon poklonila se i izašla je iz sobe. Shvatila je da i njene bivše cimerke prema njoj se više ne ophode kao prema svojoj drugarici. Primetila je to i kod svog oca, pa i kod brata. Jedino je majka non stop plakala i to ju je dovelo do ludila. Na kraju krajeva to plakanje je dovelo do toga da nisu pričale narednih 5 godina. Charles se, naravno, hvala Bogu, u međuvremenu vratio iz Australije. Počeo je i on da se interesuje dokle je to sve stiglo sa organizacijom oko venčanja. Otišao je da obiđe i da razgovara sa nadbiskupom, da vidi da li je crkva sve pripremila kako treba. Naravno, otišao je da proveri imanje koje je kupio pre nego što je otišao za Australiju, koje se nalazi na 15 km samo od Kamiline kuće. Princ je obišao, znači, radove oko tog renoviranja. Kada je video da je to sve okrečeno
u njegovoj omiljenoj beloj boji. Onda je pozvao Dajanu da joj sve to pokaže i rekao je: Dušo, sada ti sredi kuću po svom ukusu kako u stvari smatraš da će nama najviše odgovarati. I Dajana, koja nije imala razvijen stil, znači renoviranja kuće, obratila se naravno svojoj mami. Ona je odmah po dolasku u kuću bila sva oduševljena i to oduševljenje je iskazala tako što se ponovo rasplakala i uspela je samo da telefonom pozove svog prijatelja, zapravo rođaka njenog pokojnog muža, i zamolila ga je, pošto je on poznati stilista za renoviranje aristokratskih kuća, da dođe i da bude Dajani pri ruci. I to je sve bilo tako nekako brzo, turbulentno, kao na nekoj pokretnoj traci, da je kod Dajanine mame non stop izazivalo plač, a kod same Dajane neprestano povraćanje. I sada više se nije znalo da li Dajana povraća zbog ljubomore prema Kamili ili zbog nervoze koju joj izaziva rasplakana majka. I prosto ne zna da li da teši svoju mamu ili da se posveti organizaciji svog venčanja, od koga su svi očekivali da bude ne venčanje veka, nego venčanje svih vremena. Došao je i sami vikend pred venčanje, koje je zakazano za sredu 29. jul 81. godine. Pre glavnog venčanja običaj u kraljevskoj porodici da se 2 dana pre njega održi probno venčanje, i to noću pod reflektorima. I ono je bilo zakazano za ponedeljak 27. jul u 20 časova. A do tog događaja treba da se okupe oni koji su u stvari najbliži rod i koji će biti u prvim redovima na glavnom venčanju. U međuvremenu već su pristizali gosti iz inostranstva, iz uglednih kraljevskih porodica, ugledni biznismeni, poslovni ljudi, dolazili su predsjednici pojedinih država. Tog dana svi su bili nekako uzbuđeni. A kada je došla čelična ledi, gospođa Thatcher, Dajanina majka se tek onda ubila od plakanja. Prosto nije mogla da sakrije svoje emocije, ne znam da li zbog premijerke ili zbog samog čina koji je trebao da se desi sutra dan, zapravo probno venčanje. Došle su i rođene sestre Dajanine, Jane i starija Sara, koje su joj bile pri ruci i koje su joj davale prave i ispravne savete kako i šta treba raditi, i ona je u jednom trenutku osjetila olakšanje. I naravno, dok su pristizali pokloni i dok su odlazili u magacinske prostore, koje je lično nadzirao i rukovodio sa istim Charlesov lični sekretar, onaj isti čovek koji je navodno odneo onaj misteriozni buket ruža Camille Parker Bowles pre 3 meseca dok je bila bolesna. I Dajana je htela da lično sa njim obavi razgovor u 4 oka. I kada je saznala da je on dole u magacinu gdje su paketi i pokloni, sišla je znači dole da bi ga videla, i prilikom ulaska ona je primetila da on zapravo pakuje jedan paket, i kada je video Dajanu, on je isti mahinalno sakrio ispod stola. I to je nju iznenadilo. Zašto sada krije neki paket od nje? Ona mu je prišla i rekla je: želim da vidim šta je to ispod stola. On je rekao: vaše veličanstvo, to je nešto što vi zapravo i ne treba da vidite. To se vas i ne tiče. I to je sada nju posebno zaintrigiralo. Rekla je: baš želim da vidim šta je to. I naravno, ona je uzela onaj paket, otvorila ga je i unutra je zasijala jedna zlatna narukvica,
koja je imala jedan plavi kružić na kome su bili zlatom izgravirani inicijali G i F i onako ukršteni u smislu kao karika lanca. I ona je znala da su to zapravo inicijali nadimka gospođe Camille i njenog princa Charlesa. Odnosno Gladys i Fred. Čak je unutra stajala i jedna kartica sa porukom. Na njoj je pisalo: poštovana, želim vam prijetan ručak, uz ovaj poklon prisustvovaću istom. I bila je potpisana sa Fred. Na pitanje kada ovo treba biti isporučeno, on je rekao da je njegovo veličanstvo insistiralo da poklon bude uručen večeras, znači u nedelju uveče. Ona se okrenula i izašla je. Tog momenta sve joj je bilo jasno. I znala je da sutra dan na porodičnom ručku Charles neće biti prisutan. Tako je i bilo. Bila je van sebe od besa. I rekla je svojoj starijoj sestri, Sari, da razmišlja, da odustane od svega i da pobegne u nepoznatom pravcu. Čak je u jednom momentu rekla: došlo mi je da izađem na glavni autoput koji vodi za Liverpool i da odem sa prvim kamiondžijom. Sara je počela da se smeje i rekla je: Dač, što u prevodu znači vojvotkinjo, suviše je kasno za to i kuhinjske krpe su odštampane sa tvojim likom. Tvoje bekstvo sa ovog dvora bilo bi previše skupo za celu Englesku. Moraš da prihvatiš igru koju si započela i mi smo ubeđene da ti to možeš izdržati. Sve to što ti pričaš su sitnice. A druga sestra, Jane, je postavila pitanje: gde je Charles? Misleći naravno na princa, a ne na brata. Diana je rekla: on je tamo gde se osjeća bolje i gde smatra da mu je lepše i upravo njegovo odsustvo i boravak na tom mestu izaziva u meni mučninu koja će se najverovatnije završiti povraćanjem. A majka je odmah briznula u plač čim je čula ove reči. Jane je uhvatila sestru za ruku i rekla je: dušo, ti moraš nešto da pojedeš konkretno dole u kuhinji. I onda je Diana otišla do frižidera i pojela je celu jednu čokoladnu tortu. I posle toga je odmah otišla do toaleta da bi povratila. Ovo sada kada pričam deluje neverovatno, ali pred sam čin probnog venčanja ona se malte ne izobličila od povraćanja. A u međuvremenu je došao i Charles. Ona mu je rekla da ona zna sve o poklonu koji je on odneo i dao Camille Parker Bowles. I došlo je tu do svađe, ali je on ipak onako aristokratski sve to izdržao i tvrdio je da je on to njoj poklonio kao dragoj prijateljici i da sve to što priča nema logike sa zdravom pameću. I obavili su to probno venčanje, veoma namrgođeni oboje, i dok je ona sedela posle probnog venčanja u holu palate, stigao je kurir i doneo je jedan paketić. Predao joj je isti na kome je samo pisalo Windsor, što se podrazumevalo da je paketić od samog princa. Ona je otvorila, unutra se nalazio ni manje ni više nego pečatni prsten sa njegovim, znači, oznakama, i unutra je stajala isto jedna ceduljica sa porukom na kojoj je pisalo: draga moja, želim da znaš da te beskrajno volim i hoću da sutra budeš dostojanstvena i da ih oboriš sve sa nogu i uvek ću biti tu za tebe. Tvoj Charles. Bila je u tom trenutku
najsrećnija na svetu. Sav onaj bes koji je bio u njoj je nestao i svi oni strahovi su isparili iz nje i osjećala je da u nju ulazi neka velika energija i velika sreća. I ništa nije bilo kao pre. Znala je da se u njeno telo vratila snaga. Čak je imala osjećaj da joj ponovo rastu grudi. To je rekla svojoj sestri Sari. A Charles je za to vreme sedeo u svom radnom kabinetu i kroz prozor je posmatrao veličanstveni vatromet iznad Londona, koji je u stvari i napravljen i priređen u čast njegovog venčanja. Ali on nije osjećao sreću. Jedna suza mu se skotrljala niz lice, čuo je škripu vrata i da je neko ušao u njegov radni kabinet. Nije se ni okrenuo da vidi ko je, ali je po koraku znao da tako može samo da korača jedna kraljica. I osetio je na svom ramenu ruku svoje majke. Stegla ga je čvrsto za desno rame i rekla je: sine, neke stvari moraju se izdržati i podneti radi dinastije. A on se okrenuo prema svojoj majci, očiju punih suza, i pitao ju je: da li je moguće živeti normalan život, a voleti dve žene?